Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli, dobrodošli brati ne u novi klip. Danas ćemo da igramo Minecraft preživljavanje na ostrvu sa Impetom, epizoda broj 16. Tako je, slušajte bratine moje, slušao, zajeste se 16 epizoda. Šta je bilo Impet? Znači ljudi moji, sad odmah lajkujte ovaj video, pošto smo napravili rekord na mojoj epizodi, ajmo napraviti rekord i na Sone. Može, također, lupite subscribe. Ajmo 20.000 lajkova sad odmah i lupite taj subscribe. Može, i upalite to zvonce, znači lajkujte video. Lupite subscribe i upalite zvonce. I naravno ako ste to uradili, dole u komentarima napišite hashtag jesam, jer nikad se ne zna, možda baš ti dobiješ srce na komentar. Tako da ono, ajmo dalje. Znači obavezno naravno pogledajte prvo Impetovu epizodu, pa tek onda ovu. Znači link imate dole u deskripciji. Prvi je znači Noske Riki. Dosta stvari smo uradili u Impetovom klipu. Znači pokazali smo sve, tako da pogledajte moju epizodu da saznate šta smo uradili. Tako je, tako je. Ali što ja crkodila? Evo ima, ej gledaj sad ovo. Evo ti tvoj, evo tvoj keksić, imam pola steka, bura. Imam čitav stek, tebi sam sad dao pola. Ma šuti, majmune, ja sam... Ma ti napravio još onda, burazeru. Uglavnom, šta smo mi te počeli praviti? Ajde, reci ljudima. Prostoriju za brewing stand koja će biti na vodi. Tako je, braći. Ali to ti počne malo praviti, znaš već kako sam ja osmislio. Pa logično, logično, znači no, skeriki. Ti počne ovo, ja ću ona buradi dolda postavim, ali odu samo da bone mila malo tamo u pšenicu da nam izrasta, da imamo hrani. Može, može, može. E sad ono što ću ja da uradim, znači napravit ću ovdje crafting table, čisto da ne idem non stop gore dole, razumijete me, braćo moje, u potpunosti. I znači, ajde ovako uzet ćemo ova drva i pretvoriti ih sve u slebove. Zašto? Pa zato što kontam, znači pod da napravimo slebova. Šta ti misliš, Impe? Pa logično, i to nek bude malo odignuto, znaš. Pa to, ovako nešto, na ovaj fazu. Evo što ne, ovako da to otprilike ide, nek se ono penje, znaš. Može, ali da ovdje počinje od ovog, znaš. I tu možemo sad, kao napraviti, znaš, još putića. Ma dobro, to ćemo postati, pusti sad putić, nije putić važan sad, bolno je stup. Ma ja. I ti napravi sad ove stupove, znači, jesam dao drva, znači, da napraviš ove stupove. Jesi, jesi, i hvala ti, tako pa da sam. Pa ništa, ajde ti dole, roni majmune, znači, roni, znači, lagano, šuti budalo. E, uglavnom, bratine, znači, ova kućica, jel supaš, kako ćemo je nazvat, pojma, nemam, znači neće biti ništa preveliko. Ovaj, bit će ono, razumiješ, malo, skromno, ali dobro. Za sad to izgleda ovako i meni se iskreno sviđa, ne znam, brate. Imen, pište, imen je pište stvarno vi super dole u komentarima, znači, vaše mišljenje. E sad, Impe, znači, šta ćemo sad, burazor, da li da, možda tu kao brodove ovu ono, razumiješ, da napravimo već ovdje kao neku tu malu kućicu, šta ti ja znam, znači, da vidimo može, nešto može, probam. Može, može, ovdje samo ova burada naprima ti to, jel može? Aj, može, nije nikakav problem. Uglavnom, znači, ovdje će kao da se ovu podiže tamo vamo. Ne znam sad, Impe, od vam, brat. A stan moraš ti burad ja napraviti. Ajka, napravi ja, ajde, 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 ti napravi tu nešto. Ma joj, bo razeru, kad što ne Impe pravi, mora to lično. Impe, šta radiš tu, majmune? Buradi pravim, sačekaj pa, sad. Pa koliko ih praviš, koju jedan? Napravio sam samo 4, čekaj, opa, trebaće opa, mi još. Dobro je ovo. Ovdje ćemo, znači, da napravimo još jedan izlaz. Ova, e sad, koja drva koristim? Impe, šta misliš možda ovo, ova malo drva, znači, za promjenu, a? Koja? Evo ova bijela, brat. Za promjenu, kao da razbije tu nijansu, šta ti ja znam. Može, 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 što da ne, bolje, može, bolje. To će biti super. E sad ja sam napravio burač, one odo da ih postavim. E, Impe, ima jedan problem, burazer. Kakav? Ja, pa ne, imam više bili drva, imaš ti, morat srušt ovu ovdje, džaba. Oj, sruši, vidi džaba, malo čestovima tamo. Nema, brate, nisam ja do duše vidio, ba. Ima ovih inače blokova, to jest ovih inače drva što koristimo, ali ne veze, burazer, sve što da bude perfektno. Kad vam što ne kaže, znači lagano, idemo ovako, ovdje su kao ti prozorčići tamo vamo, znači kao što vidite i sam, ništa nije preveliko, ali ima da izgleda, ma, pizzicato. Joj, Impe, noć je pala, majmune, noć je pala, ajmo, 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 let spava, znači, burazer, nemoj da mi se stvori šta, ej, nemoj da mi se stvori šta. Također, ne smijemo u nether da idemo, definitivno nam treba, znači, svjetlo. Ali ne smijemo u nether da idemo u burazer, znači tamo nas traže ljudi, znači. Oj, moje brate, jesam se naspavao, ne vezi, dobro je, sve super, znači. Impe, šta ćemo mi, brat moj, šta ćemo jes napraviti i dole bura? Nisam još malo ovu komplikovanu, tako da evo uskoro ću. Dobro, dobro, pa vjerujem ja u tebe, ba nema šta, ba, ma sigurno, znači nema šta, vi ovdje, blok mu ovdje ispod moje burazeru, znači, e sad kako ćemo ovdje, Impe, hoćemo zatvarati ovu kao kućicu ili šta ti ja znam ili... Pa ne moramo. Realno, može biti jedna otvorena. Napravio sam za sad ovu i dobro je, mogu vam reći. Znači sad ću da ide krov od onih običnih stepeni
Jedinice, naravno, zašto? Pa zato što su one, pa realno najjača. Volio bi Impe, znači kad bi našte ono spruz drvo. Spruz drvo, brate moj. Spruz, joj, tačno, morat ćemo malo ostrava, nismo ostrava dugo tražili, pa možda na ostrvu nekom pronađemo. E, pišite dole u komentarima da li želite da Impe i ja već u sljedećoj epizodi malo počnemo da istražujemo neka ostrva i šta ti ja znam. Mislim da bi vam to bilo zanimljivo, prošli put kad smo tražili, znači podržali ste te video. Oj, Šone, napokon sam ovdje da završio. Aleluja, majmune, pa ja skoro kućicu završio dok si ti to radio, pa jesi ti lutbolan, pa jesi... Pa šuti, trebalo mi dugo vremena i trebat će mi još gura. Sad ćeš Šone da vidi na šta to liči, da vidimo. Nemo još, nije još gotovo. Nije još gotovo. Ej, a šta misliš da podebljaš malo ovo, a? Možda, čime? Po što ja znam, možda još burad da staviš sa strane i kao fazu. Oj, pa skupo. Koliko, što je skupo burad, pa od čega se pravi? Puno drva, od drva, drveta. Nastavljaš one dalje i polako, znači, bez ikakve žurbe, brat moj, znači, za sad, ne znam, joj, šta, joj, Impe, sad kad vidiš šta je Šone napravio, znači... Jesi nešto ružno napravio svega? Pa ne znam, nije ružno, realno nije ružno, bare meni, šuti, šta je majmune, šta je bolan, ima kućica da bude samo takva. Bola. Pa slušaj, bit će kućica bolja, već ova naša do duše neće, ne može, realno. Nema, znači, nema šanse. A ova kućica na drvetu, znači nju smo napravili, malo je reći perfektno. Ona mi se znači, baš sviđa, ona nju smo odradili u razvjeru, jes da smo ju radili dugo, ali smo ju radili da valja. Ovdje još za jedan blok, tako, polako šone, majmune, nemoj da si pao slučajno. Opa, dobro, ovdje smo malo fail, ali ništa to nije, pa naravno, kao, ma što bi bilo, moje brate, super, Impe, Jesse, konju, Jesse. Evo me, još jedno ovo bure da postavim i to i to, stanci. Samo još jedno. Ja, pošto tu imam, a fali nam još jedno. Ovo ovdje rušimo, naravno, znači ovi pomoćni skele tamo vam, pogledaj Impe, a? Valja, fino je, valja, realno, valja. Sviđa mi se, realno je dobro, čekaj samo slepo ide do nam. Šta ti misliš, sad, brate, ja moramo stepove, realno, šta misliš ovdje kao još neki dodatni balkončić da napravimo, šta ja znam, i pazi ovu, znači uzmimo kao ogradu, spustimo odavde, odvamo među... Da se tu može doći ovim brodom, a? Pa bravo, međite, bravo, tako je. Može. Međutim, ja nemam više drva da zatvorim ovu, tako da ću morati da srušim i ovu još jedno drvo, ali nema veze, hvala Bogu, pa drva ima, ali sjeker izgleda da nemam. Imam i sjekeru, brat moj, znači lagano. Dođi da vidiš, one, ej, šta je, budalo? Vidi, pa ja tebe... Vidi. Gledaj kako izgleda. Pa to je to, bravo legendo, bravo, to je to. Mene ovo siđa skroz. Odlično, samo ovdje malo ovo moraš bolam popravi ovak da ne izgleda, baš razumiješ na nešto što ne treba, ako me kontaš, ono mislim, kontaš šta ti prije, šuti. Ajde, dobro, mislim sam s ove strane da dodamo isto ovaj čamac, ali nema vesi, ajde. Ma šuti, sve u redu, budalo. E sad, Impe, hoćemo ovdje, znači, brate, staviti obična stakla ili ćemo ipak da stavimo ogradu, kao, a? Ja mislim da bi ograda bolje bilo. Napravio, rančest. Ja jesam se zajebo, et vidi. Oj, moj brat. Nema veze, može i ovo, što ne gledaj se. Oj, šta, ha? Može i ovo, ajde, da ne potrošimo, bez veze, pogledaj. I pa bravo, opa, ovo još bolje ispalo. Te otvori, molim te, otvori. Znači da vidim, bo to je to, ma perfekcija burazer, znači to je to lagano. Znači kad hoćeš otvoriš, kad nećeš zatvoriš, sve prozor. Evo ga. Jao, pa ćemo seljaka izliječiti konju jedan. Stani, oćemo majmune jedan, stan sekund burazeru ba. Šta je? Nije trebao to baš, razumiješ, na podstav, kvantaž, trebao se na primjer, ev na ovu, kvantaž, da to ljepši malo izgleda, bola. Može, dobro je. Znam se da je puklo, Impe. Evo ga, znam se, pa ja tebe odrobio. Nije teško napraviti. Suti, ovdje ćemo i unutra ovako nešto da napravimo na ovaj fazon i mislim da to izgleda sad dosta bolje. Ono što sam ja odlučio jeste da ne napravimo, Impe, ona prava vrata, razumiješ, da napravimo bukvalno one kapice. A? Šta ti misliš na tu? Kakve kapice? Pa kapice, međutim što smo za kurnjače pravili tamo ono. Jaba, u pravu se je to bilo odlično. Pa znaš one, bolan. Mislim da je vrijeme da pravimo ove botlove, znaš, boce. Stani, bolan, stani budalo, vidi ovo, a? Na ovaj fazu. Zipa ovu. Joj, koda su krave, stani koda su krave, mili, evako, jedan. Stavio ja dva koda su krave zatvorene, ne vezi, braćo moja, znači sve je to u redu, sve je to perfektno. Vi dole u komentarima obavezno ocijenite ovo od 1 do 10, znači sve čitam, nos kriki. Evo ga, znači napravio sam ja ovo oko što Impe tražio. Ajde, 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 dođi, ovamo polako, šutiš, ne borim se sad. Oj, gori Impe!
pa gori je stan, stani, moramo budalo, nekako moraš da ga nagradimo. Natkrit ga moraš. Evo, ukućit ćemo ga, valjda će preživjet dok će. Hajde, umrijeće, molim. Umrijeće, Imper, neće doći vam, polako, molim ajde te, polako, zombi. Tu, evo ga, tu, živje, odlično, tu, kralju. Odlično, sad moram tu, nekako da izađem, izađi Šone, izađi, vam, eto ga. Oj, gotovo, dobro, znači, imamo zombija, tako znači, da ja ga moram čuvati Šone dok ti to ne napraviš. Od vamo, Međede, napravio ja oko konju, evo ti ovo, šta je ovo? Halo, halo, oj, konja, Impe. Impe, da te ne ubije. Valjda neće, jel udara, brate, a? Ma udara ja šta nego, je to baš opasno udara. Aman da se on zabago u Impe. Kako? Ne znam, ni ja šut, ne udara ništa, sve u redu. Impe, treba li ti jabuka, brate, ja koliko znam, imali smo tu negdje u čestu. I imamo dobro još lubenci, tu je dobra stvar, ovdje ne imamo ništa. Okay. Ovdje, tako, se, imaš ti Impe, evo, imam zlatnu jabuku, Impe, to je to, brate. Oze, to će pa znači, kuha se ovo, Šone. Ajde, on će se skuvat. Oj, ganja on mene, Impe, udar ću ga, ubit ću ga, bježi majmune. Nemoj da ga diraš, bježi nemoj konj. Skoro, ja mislim umro, čekaj, moram da uzmem Šone ono od creepera. Stani, šta, kako se to tačno zove, imam i tu. Gunpowder, aha, gunpowder, to, da napravimo kao splash potion, lagano, to će biti lagano, super. Također možemo, braću moje, da pravimo TNT ovo ono, da idemo, znači, s TNT-em u rudnik, znači, da pronađemo dijamanata i dijamanata. I to bi bila dobra ideja, definitivno. Požurim pe u neke čudne zvukove ispušta. Brate, skoro se skuhalo, znači, pa vjeruj mi, evo, dolazim. Bolampa. Jo, kako ono ide, šta mu prvo trebamo dati, pa, jabuku ili ovo? Sad, ja bi rekao, jabuka pa tu, ili napita, ja ne, mislim, ne napita, pa nešto je to dvoje sigurno. Skuhalo se, ovo se baca na njeg, vidiš kakav je napitak. Aha, splash motion of fitness, tako se zove. Uglavnom, dolazi unutra, daj mu jabuku. Evo ti jabuka. Ne može, moraš prvo napiti, daj mu ti neće jabuku. Ovo ubit će me, Impe. Neće, vajna, ne diraj ga. Jabuka, dođu vam, evo ti jabuka, uzmi, znači ti ga sad fino nahrani, znači ti mu sve to. Znači idemo, valjda će uspjeti Šone. Evo ti jabuka, neće jabuka, znači bjež odatle, bjež da bacimo. Eto ga. Ajde, tu. Eto ga. Otan, to, sad čekam. O, Impe, pa on mene ganja, bježi majo. Ma, Šone, nemoj da izađe, ne daj, zagratu, kad ne zagratu. Izađe, kad ne pogide. Zagratu. Neće, ne može on izaći sad, tu je tu, sad čekamo samo. Zagrat, evo, gledamo ga na staklo. Evo, vidiš koliko je dobro što imamo staklo, brat moj. Jest, vidiš kuda smo znali da će nam trebati za ovo. E, sad gledaj, joj, sad kad se stvori naš prvi villager, Šone, ovo to će biti put. Evo, pe, evo, bat speed, majmune. Evo, brat. Oj, konju, oj, majmune. Joj, Šone, pa sad će noć, kako ćemo prespavati, a mora se ovaj pretvoriti. Men se čini da mi nismo ni prespavati, alaj brat. I men se čini, ali valjda će uskoro. Hajde konju jedan, pretvor se više. Oj, jel se trese, Impe, vidi ga. Oj. Vidi ga, stvarno. Oj. E, možda se do noću pretvara. A? Možda se noću možda, pretvara. Možda, ne znam. Hajde, molim te, hajde, molti boga da zombi nas ne napadnu u borazu. Joj, treba ovdje baklji neki staviti, Impe. Aj, čekaj, možda ja imam. Nemam. E, jebi ga. Evo ga! Evo ga! Zombi doktor! Pa šta će nam doktor? Ja. Halo? Nije valjda doktor. Nemoj mre. Gdje je odšao? Hodj vamo, majmune. Dođi da imu, šta imaš? Halo? Halo? Vidi ga je sretan, Šone. Pa ima, Impe, ja ga ne mogu otvoriti. Ne mogu ni ja. On je sad jeftin, Impe. Vidi, spava. A doću da spava. Ustaj, majmune, šta se nego spavat mi. Čita u noć izma. To na tvoj krevet. Na moj krevet. Čita u noć izma spava. Neka ga, Šone, neko odspava. Ne, veći. Uglavnom, bratine moje, to je to sve što tiče ove epizode. Iskreno se nadam da ste uživali. Znači, u sljedećem videu ćete vidjeti šta sve ovaj villager nudi. Tako da, ono, ako ste uživali, lajkujte ovaj video, subscribeujte se na ovaj kanal i upalite to zvonce. Veliki pozdrav, Šone, Impe, šta se lego u konju jedan ustaja. Pa lego kod villagera, šuti, jed govno, odmah da spava. Aj, čao. Veliki pozdrav, Šone, vidimo se i čujemo uskoro. Boj!